U svom najnovijem intervju, bivši predsjednik SAD-a više puta nije uspio da objasni šta bi uradio drugačije da je ostao na čelu. Donald Trump je imao mnogo toga da kaže o tome kako je Biden pogrešno postupio sa povlačenjem iz Afganistana, ali kada mu se pruži prilika da objasni šta bi uradio drugačije, Trumpov glavni plan svodi se na napuštanje zemlje u tinjajućim ruševinama. To je nešto što je prilično neverovatno, rekao je on u uključenju za Fox Business. Oni ljudi koji navodno kontrolišu Bidena rade užasne stvari, stvari, varaju, kradu, lažu. Ali oni ne mogu jednostavno da se povuku iz zemlje u koju uopšte nismo trebali da uđemo. Trebalo je da tu zemlju udarimo pre mnogo godina, da ih udarimo jako pa da pustimo da istrune, rekao je Trump. Bivšem predsjedniku je više navrata postavljeno pitanje kako bi se izborio sa situacijom da nije izgubio na izborima. Međutim, on više puta nije davao suštinske odgovore, samo je rekao da bi pobedio u ratu u Afganistanu da je imao samo još nekoliko meseci. On, Biden, im je predao zemlju na srebrnom poslužavanju, rekao je Trump. Trebalo bi da se izvini i prestane da pokušava, oprostite na izrazu, da zajebava sve da misli da je ono što je uradio dobro. Trebali smo da se povučemo, ali trebalo je da se povučemo na potpuno drugačiji način, sa velikim dostojanstvom. To bi bila ogromna pobeda za nas, dodao je Trump. Opet nije objasnio kako bi potpuno drugačiji način rezultirao ogromnom pobedom, uprkos tome što je bio upitan za detalje.